Dušane, najpre dobrodošao ovde kod nas i sve čestitke za jučerašnji uspeh. Hvala puno. Kaže mi, kako je bilo? Boga mi, konkurencija je bila poprilično ozbiljna. Pa ovo je 34. sabor frulaša Srbije. Prošle godine je bilo samo online zbog korone. Da kažem, u prislonici Kočačka, to je na državnom nivou takmičenje. I tamo idu samo najbolji frulaši koji na predtakmičenju uzmu prvo, drugo ili treće mesto. Ti si zabeležio u dve kategorije dva druga mesta. Kakvi su tvoji utisci? Pa da kažemo, za mene, meni ovo veoma znači da je to veliki uspeh za mene, ali da kažem postrek da još više vežbam u budući. Koliko sam razumela, već 10 godina sviraš, je li tako? Da, da, oko 10 godina. Od koga si naučio i kako si uopšte krenuo da se interesuješ baš za ovaj instrument? Pa to je sve krenulo, da kažem, počeo sam da igram folklor, pa kući deda imao neku njegovu frulicu i pošto to je sve, da kažem, povezano sa tradicijom, ja sam slučajno uzeo i da kažem, odmah još prvog puta počeo sam, ajde da će probam našu pesmu Ojde, Vojče, Pirotjanče, pa posle toga i jedno kolo, pa sa dedom zajedno smo krenuli da sviramo, posle sam nešto išao i privatno, ali uglavnom sam radim i sa drugarima iz Narodnog orkestra Doma kulture. Član si Narodnog orkestra Doma kulture. Rekao si da igraš i folklor, prosto te vrlo interesuje ta naša tradicija, kultura, običaj. I koliko sam razumela, juče si nastupao u Narodnoj nošnji i izveo si pesme Pirotskog kraja, je li tako? Da, da. Koje pesme? Pošto se takmičim u izvornoj kategoriji, da kažem, i sam sabor zahteva da budemo odeveni u nošnju iz svog kraja i da numere budu iz naše kraja. Ja sam svirao Markovsku pesmu i kolo Pešačko, koje je, da kažem, tipično za naš kraj. Da. Kakvi su utisci tvojih kolega frulaša, ako možemo tako da kažemo, iz drugih krajeva? Pretpostavljam da je to prilika i da negde razmenite iskustva, da jedan od drugog nešto naučite. Kakvi su njihovi utisci kada si ti u pitanju? Pa da kažem, to pošto smo iz svakog kraja došli, prošli na tom takmičenju, da kažem, tu su sve različite nošnje, različiti instrumenti, različita svirala i različiti stilovi sviranja. Da kažem, imam drugara iz Svrljiga koji su isto prošli tamo, mi smo malo južnije i dosta su slični naši stilovi sviranja za razliku od Šumadije i, da kažem, Vojvodine. Što se tebi posebno dopalo? Koji kraj naše zemlje? Pa, evo, bio je jedan kolega koji je osvojio isto nagradu u Radio Beogradu, on je iz Medveđe, Miljan. Njegov stil sviranja je dosta, da kažem, izvoran i do sada ja takav stil sviranja nisam čuo. Ti ćeš nastaviti da se ovim baviš, sviraš i dalje, kakvi su planovi za budućnost? Pa da ne odustajemo od ovog instrumenta, evo sad za kompoziciju trebalo bi da snimamo i spot na Staroj planini, ja sam i prošle godine snimao spot za kompoziciju, trebalo bi ove da bude sve kako treba, pa u septembru da gledamo spot. I moramo da pomenemo, ono što je meni ostavilo utisak sa jučerašnjeg tvog nastupa jeste i pojavljivanje sa sestrom, odnosno ona je se odnedavno interesuje isto za frulu, je li tako? Da, da. Pa nema ni godinu dana kako vežbam sa njom. Na pretakmičenju u Vranju je osvojila prvo mesto. Ovde je dobila pohvalnicu jer ipak je prvi put i da kažem da je jača konkurencija. Ona ima 9 godina, je li 9 tako? Godina. I od tebe uči da svira frulu? Da, zajedno vežbamo, zajedno sviramo. Melodije, da kažem, učimo iz našeg kraja, pa ćemo da vidimo. Odlično. Ja vam želim svu sreću i još samo da te pitam, ako se neko interesuje za frulu, koliko je teško da se nauči da se svira? Pa frula je veoma, veoma laka da se nauči da se svira, ali je veoma teška da se ona usavrši, da se sviranje na fruli usavrši. Da bude, da kažem, profesionalno. Koliko je tebi trebalo vremena dok si odsvirao jednu kompoziciju i da si i ti zadovoljan i oni koji te slušaju? Pa dnevno, po nekom da kažem pravilu, treba 2 do 3 sata vežbanja, pošto ja i radim i plus sviram u ansamblu. Uglavnom vežbam sat vremena samo kući, ali u Domu kulture sa ansamblom imam svaki dan probe od 7 do 9, tako da i to je, da kažem, neka vrsta probe i za mene i za folklorca.